Prvo bi vas sve zamolila, mi smo danas previše emotivni da nas razumete. Druga stvar koju ja uvek zadnjih 25 godina govorim, imam veliku zahvalnost gradu Pirotu za sve ono što radi, za sećanje na Jevreje koji su ovde nekad živeli, dobre komšije, dobre susede, dobre građane Pirota koji Pirot nikada nisu zaboravili. Ja sam puno zahvalna na svakoj aktivnosti koja je vezana za ovaj datum kada je komemoracija za sve šta grad Pirot radi, od izdavaštva do spomenika svojim sugrađanima. I ono što smo zaboravili da kažemo su danas deca iz 4.1. gimnazije u Pirotu marširala od Sokolane preko Rabenovog zdanja do Jevrejskog spomenika. I ja sam zahvalna, još jednom kažem, gradu Pirotu, puno na svemu. Dve knjige koje je izdao zadnjih 2-3 godine Muzej Ponišavlja, jedna je knjiga Ženi Lebel, Jevreji u Pirotu, gde je apsolutno sve obuhvaćeno. U drugoj knjizi koja se zove Šalom iz Pirota, takođe u izdanju Muzeja Ponišavlja, gde su Saška i Mila iz muzeja radile, uz moju malenkost i moju pomoć. Knjiga, sve ono što Ženi Lebel nije objavila, mi smo objavili u toj knjizi koju ste vi danas videli, a ima u muzeju da se kupi.